Uroš Stanić je ležao na podu Elitine kuće, nos mu krvario, a Stanija Dobrojević je stajala nad njim i smejala se. Nije bila kasna noć poslije svađe koja je tinjala nedeljama. Nije bio obračun kojeg je neko mogao da predvidi. Bila je vaskršnja večer, praznik, dan kada milioni porodica sede za trpezom i slave, a ona ga je oborila šamarom i šutirala dok je bio na podu. Prizori su za manje od sat vremena preplavili sve platforme, od Instagrama i TikToka do reality foruma. Cijela zemlja je zahtevala diskvalifikaciju, ali kazna koja je stigla nije bila ta, i bila je nešto što je Staniju boljelo mnogo više od diskvalifikacije. Stigla je javno, pred svima, dok su kamere snimale svaku sekundu, i ostavila je trag koji se ne briše narednim dobrim budžetom. Da bismo razumeli šta se desilo te vaskršnje noći, moramo da se vratimo na početak i da razumemo ko je Stanija Dobrojević i zašto je njen ulazak u elitu promenio sve. Stanija nije ušla u kuću da se uklopi i da prođe ispod radara. Ušla je kao neko ko je odlučio da odmah postavi granice, da odmah naznači ko je i šta hoće, bez izvinjenja i bez filtera koji bi ublažio utisak. Njen ulazak je u roku od dana promenio dinamiku u kući, koja je već mjesecima bila napeta i puna tinjajućih sukoba koji nisu imali jasnog pobednika. I ono što je u toj prvoj fazi bilo zaista zanimljivo, Uroš Stanić je bio potpuno na njenoj strani. Kritikovali su zajedno Maju, kritikovali su Asmina. Stanija je bila upravo ono što je Urošu u tom trenutku trebalo u strategijskom smislu: neko glasan, neko bez filtera, neko ko potvrđuje i pojačava njegovu naraciju bez mnogo ustezanja. Izgledalo je kao savez koji ima logiku i koji može da potraje, ali savezi u eliti retko traju onoliko koliko obe strane misle, posebno kada su zasnovani na zajedničkom neprijatelju, a ne na stvarnoj bliskosti. Jer Stanija nije tip koji ćuti kad joj se nešto ne sviđa, a Uroš nije tip koji popušta kad ga neko pritisne ili kad osjeti da gubi kontrolu nad narativom. To je bila kombinacija koja je od prvog dana sedela na barelu baruta i samo je bilo pitanje koji će razgovor upaliti fitilj i koliko brzo. Napetost između njih je rasla tiho, a ispod površine, sakrivena iza zajedničkih ciljeva i zajedničkih protivnika. Ali skrivena tenzija u eliti uvek nađe put da izađe napolje, i ta pravilnost se nikad nije promenila u svim sezonama emisije. Ovoga puta put je bio kratak, direktan i brutalan, na način koji niko u kući nije anticipirao. Toga Vaskrsa kuća je bila ukrašena, atmosfera svečana koliko elita može da bude svečana u uslovima reality programa. Kamere su snimale slavlje, ukućani su bili opušteniji nego inače i sve je s polja izgledalo mirno. Uroš i Stanija su, međutim, već danima nosili tenziju koja nije imala kuda da ode. Svaka reč između njih nosila je dvostruko značenje. Svaka pauza bila napunjena nečim što nijedno od njih nije htjelo da izgovori naglas, jer bi izgovaranje automatski zahtevalo reakciju, a reakcija bi zahtevala pozicioniranje. Rasprava je počela, kao što uvek počinje u eliti, iz nečeg na izgled sitnog, iz rečenice koja bi u drugom kontekstu prošla bez posljedica. Ali sa Stanijom ulazni prag za eskalaciju je nizak i prelazi se brzo, bez mnogo vremena za procjenu situacije. Kad ulazi u konflikt, ulazi cela, i bez kočnice i bez procjene šta dolazi posle. Uroš je rekao nešto što je kod nje upalilo taj prekidač. Šta tačno? Nije ni važno za razumevanje onoga što se desilo, jer u toj sekundi ona više nije bila u razgovoru. Bila je u reakciji i njen odgovor nije bio verbalan. Zamahula je i udarila ga šamarom koji je bio snažan i direktan, bez upozorenja i bez eskalacije koja mu prethodi. Uroš nije stigao da reaguje, da napravi korak unazad ili da na bilo koji način preuzme kontrolu nad situacijom. Bio je na podu pre nego što je uopšte shvatio šta se dešava. Posle šamara je došlo šutiranje, dok je on ležao na podu Elitine kuće, zadobijajući povredu glave i krvaveći iz nosa. A ona je stajala tu, gledala u njega i prema svemu što su gledaoci vidjeli na snimcima, koji su uskoro krenuli da kruže, nije pokazivala ni tračak savesti. Kućani su ostali u šoku koji je bio vidljiv na licima. Niko nije odmah znao kako da reaguje, jer je ono što se desilo izlazilo iz okvira tipičnih reality sukoba. Produkcija je uskočila,
incident je protokolisan, ali šteta je bila tu i nije je moglo ništa da povuče nazad. Za manje od sat vremena snimci su krenuli da kruže po Instagramu, TikToku, reality grupama i forumima koji svakodnevno prate elitu. Srbija je u vaskršnjem večernjem terminu dobila temu o kojoj nije prestajala da priča. I svi su čekali isti odgovor na isto pitanje. Šta sledi i ko donosi odluku? Jer ono što je usledilo nije bila tiha, administrativna sankcija iza zatvorenih vrata produkcije. Bila je javna, bila je lična i ostavila je trag koji će u kući biti vidljiv još dugo poslije toga. Uroš Stanić je u tom periodu bio lider kuće, što je značilo da ima moć da reaguje, te da tu reakciju formalizuje i da je učini delom zvaničnog reality zapisa. I iskoristio je tu poziciju u potpunosti, bezoklevano i bez ostavljanja prostora za tumačenje. Stani je dodelio minimalni budžet od 3000 dinara za čitavu narednu nedjelju, što je u kontekstu elitine kuće daleko od simbolične kazne. Budžet u kući direktno određuje šta jedeš tokom nedelje, kako živiš, kakav je tvoj komfor u kući, gdje nema privatnosti ni bekstva od ostalih učesnika. 3000 dinara nisu kazna koja se trpi tiho i prolazi, ali Uroš nije stao na tome. I upravo ono što je rekao posle financijske kazne je ono što je zaista odjekivalo po kući i po javnosti koja je pratila program. Rekao joj je, mirno i direktno, pred svim ukućanima, da je pokazala ko zapravo jeste. Rekao je da mu je spala maska, s kim da je nisko pala i da se ponašala kao deklarisana nasilnica. I to sve bez podizanja glasa, bez dramatičnih pauza i bez traženja podrške od ostatka kuće. Govorio je ravno, odmereno kao neko ko je potpuno siguran u ono što izgovara i kome nije potrebna buka da bi reč stigla do mesta gdje treba. Ta mirnoća, u kontrastu sa onim što se desilo neposredno pre, bila je ono što je u celoj sceni udarilo najdublje i ostalo u sećanju gledalaca mnogo posle nego što su se emocije slegle. Stanija, koja nikad nema problem da uzme reč i da je zadrži, koja uvek ima odgovor spreman i uvek zna kako da preusmeri razgovor u svoju korist, kad situacija postane neprijatna, tog trenutka nije imala puno toga da kaže. Sedela je i primala reči koje je Uroš izgovarao, bez kontranapada koji bi inače bio automatski. Novčana kazna se na neki način može nadomestiti. Nedelja prođe, budžet se resetuje i život u kući se normalizuje. Ali reči izgovorene javno, pred kamerama i pred svim ukućanima, te ne prolaze ni kada situacija formalno završi. Kredibilitet koji se gradi nedeljama u eliti ne vraća se sljedećim boljim budžetom. I ta računica je Staniji bila jasna, bez obzira na to koji izraz je pokazivala napolje u tom trenutku. Javnost je reagovala brzo i gotovo jednoglasno, što se za elitu, emisiju koja cveta na podeljenim reakcijama i konstantnoj polemici, zaista retko dešava. Fanovi koji mjesecima ne mogu da se slože ni oko najelementarnijih reality pitanja. Oko toga ko je u pravu, ko manipuliše, ko zaslužuje simpatije gledalaca, složili su se oko ovoga bez mnogo polemike i bez podeljenih tabora. Ono što se desilo te vaskršnje noći prešlo je granicu koju ni najokoreli reality gledaoci, koji su navikli na sve vrste sukoba, nisu bili voljni da pređu. Zahtevi za diskvalifikacijom su preplavili sve platforme. Mnogi su poredili ovaj incident sa ranijim slučajevima fizičkog nasilja koji su se dešavali u srpskim reality programima tokom godina i pitali se zašto produkcija nije reagovala oštrijim merama od minimalnog budžeta i Uroševih reči. Jer granica između reality drame i stvarnog fizičkog nasilja postoji i ta vaskršnja večer je tu granicu precrtala na način koji se nije mogao ignorisati ni preokviriti kao obična svađa između učesnika. Uroš je ustao sa poda, nos se zaustavio, incident je protokolisan i ušao je u arhivu jedne od najgledanijih srpskih reality sezona. Ali snimci ostaju online, razgovor o njima nije ni blizu gotov, i sve što sledi za Staniju u kući bit će praćeno kroz prizmu tog snimka, jer niko koga je video, ni unutar ni van kuće, to neće staviti po strani kao da se nije desilo. Savezi koji su se gradili ruše se uvek brže nego što su se gradili. I to važi dvostruko kad postoji snimak koji opisuje ko je neko zaista u trenutku kad misli da može da prođe nekažnjeno.
Stanija je ušla u elitu, kao neko ko menja pravila i ko nije tu da se prilagodi postojećoj dinamici. I to je tačno. Samo nije ispalo na način na koji je zamišljala. Uroš je kaznu isporučio mirno, odmereno i javno. Stanija je kaznu primila u tišini, koja je za nju bila neuobičajena. A gledalci su dobili ono što reality, kad je u svom najdirektnijem i najsirovijem obliku, uvek na kraju isporuči, trenutak u kom maska padne i ostane samo ono što neko zaista jeste, bez strategije, bez filtera i bez mogućnosti da se naknadno preformuliše. Šta vi mislite? Da li je minimalni budžet i javna osuda bila dovoljna kazna ili je Stanija trebalo odmah da bude diskvalifikovana? Napišite u komentarima šta mislite i pretplatite se da ne propustite sljedeći update, jer u eliti nikad ne znate šta dolazi naredne sedmice.